Moj savršeni horoskopski znak je vaga. Vaga posjeduje istančan ukus, rafiniran stil, smisao za estetsko izražavanje, ali definitivno zna da izrazi svoje mišljenje, svoje osjećanja. To tako ume u kratkoj rečenici da lepo napiše da su vage savršene u tome. Veliku pažnju vage poklanjuju svom izgledu i kulturi ponašanja. Pažljivo brinu o kompletnom nastupu kao i o kvalitetu veze sa okolinom. Mnogo im je važno. Vage su nepopravljivi romantičari i veoma su nežne. Partneri vage treba da imaju razumevanja za njihovu stalnu potrebu za harmonijom i sigurnošću. Biti vaga znači biti uvek zaljubljen. To je definitivno za vage tačno. Vagama je u vezi vrlo važna harmonija i teško podnose radikalne promene. Uvažavaju društvo i društvo im je mnogo važno i uvek drže do toga šta društvo misli o njima i društvo im je vrlo bitno u životu i to je veoma veliki deo njihovog života. Vage čitav svoj život tragaju za princom ili princezom, pa se lako razočaraju. Da bi veza sa vagom uspela, vi morate da budete njihov princ ili princeza. Vage traže perfekciju u životu, u svemu, i vrlo su traže stabilnog partnera, vrlo su lojalne i onome koga vage vole, daće zbilja sve. Vage su zaista jedna divna bića.